Ćao ljudi, evo danas hoću da vam pokažem četiri nove naslovnice što su izašle kod Bonelija, naravno koji sam ja uzeo. Uzeo sam prvi broj Teksa u naslovnicu koja je izašla u redovnom Teksu. Zanimljiva naslovnica. Pa sam onda uzeo jednu drugu Teksa zato što je izašao novi Maxi. Isto jako lepa naslovnica. Pa onda prvi broj Đulije što je izašla u redovnom broju Đulije. I prvi broj Priča sa divljeg zapada, koje su izašle isto u njihovom stripu Priča sa divljeg zapada u boji, jako lepo. Sad samo na brzinu hteo sam da vam pokažem da sam pogrešio, da nisu 28 naslovnica, nego čak 56 naslovnica do sad koje sam prebrojio, tako da naravno da neću da uzem sve, uzeti samo ja koje se meni sviđaju, osim naravno Zagora, ali izlazi za sad 56 naslovnica, tako da prvom priliku ću vam pokazati i to. Sad ću vam pokazati gdje stavljam ove naslovnice, naravno, nadam se da gledate i vi ovaj državni posao. Znači, naslovnice ove stavljam na ovaj metalni poster od Star Warsa trenutno. Znači, samo i zalepim. Dok ne nabavim nešto malo bolje. Znači, već imam četiri od Zagora. I polako se pune. Naravno, neću uzeti svih 56, ali mislim da će biti ok kad se lepo skupe. Tako da, to je to za ovaj video. Ove stripova ću vam naravno pokazati drugi video kad ih pročitam. Trenutno čitam Maxi Teksa. I uzeo sam jako jednu zanimljivu knjigu. I to ću vam pokazati isto sljedeći video. Istorija Vespe. I na engleskom i na italijanskom priča. Tako da, jako zanimljiva knjiga. Još nisam stigao sve da pročitam. Mislim, naravno neću sve pročitati, ali jako lepa knjiga. Tako da, to je to za ovaj video. Ostale stvari ću vam pokazati, naravno, kad pročitam sve. Ništa, to je to za ovaj video. Pozdrav ljudi!